Gospodine Jukoviću, do sada smo sa vama razgovarali, ja bih rekao, više o teoriji. Da. A evo nas na praktičnom, da tako kažem, delu. Ovde smo u školi 8. septembar i za nas je, ovo je to plana, pretpostavljam, tako da se to zove. A ovo je ta biomasa koja će se koristiti. Pa ćemo zamoliti da napravimo presek. Krenulo je grejanje biomasom, odnosno ovo javno-privatno partnerstvo koje je u Srbiji, ja bih rekao, pilot projekat. Da. Sam projekat javno-privatnog partnerstva zvanično je krenuo potpisivanjem ugovora marta ove godine. Prva faza u implementaciji projekta jeste bila faza pripremnih radnji, koja je otprilike ovih dana se završava, a koja je obuhvatala instaliranje potrebne opreme i pripremu za isporučivanje toplotne energije. Nakon pripremnog perioda stupa faza ili period izvršavanja glavne obaveze, koja u sebi podrazumeva ono što je cilj celog projekta, isporuku toplotne energije odabranim objektima. Znači, šta mogu reći u ovom trenutku? U tri kotlarnice, pošto projekat obuhvata četiri kotlarnice, u tri kotlarnice u školi Dušan Radović, mlekarskoj školi i ovde u školi 8. septembar, već se kontinuirano par dana isporučuje toplotna energija. A u školi Sveti Sava u toku dana će biti završene radnje u pogledu provere opreme, tako da očekujemo da od sutrašnjeg dana i ta škola uđe u režim redovne isporuke toplotne energije. Partner ima obavezu da investira u sve ovo što je do sada urađeno i da obezbedi sirovinu biomasu. Obaveza privatnog partnera prema ugovoru i prema koncepciji javno-privatnog partnerstva jeste da investira iz sopstvenih sredstava u opremu, da u toku izvršenja glavne obaveze vodi sistem, znači nabavlja o svom trošku energent. Ono održava takođe. Da, ono održava, znači i tekuće investicijono održavanje, svi kvarovi, opreme, obezbeđenje, biomase. Obaveza javnog partnera jeste plaćanje isporučene toplotne energije. Toplotna energija se isporučuje preko mernog uređaja. U našoj sredini, u našem gradu, već imamo vrlo sličan sistem u gradskoj toplani, tako da i te cene koje gradska toplana ima prema objektima mogu da služe kao reper u odnosu na cenu koju smo mi dobili od privatnog partnera. Evo, odmah ću da vas pitam, da li je ovako povoljnije za vas kao investitora? U ovom trenutku možemo da govorimo samo o teorijskim proračunima. Cena koja je ponuđena od strane privatnog partnera je negde oko 15-20% niže u odnosu na cenu koja bi se plaćala gradskoj toplani. Za toliko će olakšati naš budžet. Da. I vrlo bitan moment u celoj priči, koji do sada možda nije bilo toliko u nekom fokusu pažnje, da ovaj ugovor dozvoljava nama, javnom partneru, da sprovodimo aktivne mere energetske efikasnosti u samim objektima. Da. To jest, privatni partner nema zagarantovanu količinu preuzete toplotne energije. Teoretski mi možemo da aktivno sprovedimo sve mere i da time smanjimo potrošnju samog objekta. On ima obavezu od 15. oktobra. Znači, ugovor definiše to, taj period isporučivanja naslonjene na onu ustaljenu praksu da grejna sezona počinje 15. oktobra, završava se 15. aprila, sa mogućnošću da na inicijativu, na informaciju javnog partnera u skladu sa potrebama i u tom periodu, mimo tih ustaljenih ugovorenih perioda, i nakon toga mogu da se isporučuje toplotna energija, u smislu da u školi može i subotom i nedeljom, ako ima neko takmičenje u toku zimskog raspusta, i ostavlja se mogućnost da i pre tog perioda, znači pre 15. oktobra i nakon 15. aprila, opet u dogovoru sa javnim partnerom da se isporučuje toplotna energija. Mi smo u školi 8. septembar, danas kada smo se dogovarali za razgovor, rekli ste mi da je u školi Dušan Radović to završeno i da će se koristiti za prvomajski cvet. Pomenuli ste mi mlekarsku školu, Bauernhalu i Bauernhalu koja će se praviti u školi Dušan Radović. Znači, prilikom koncipiranja samog predloga projekta, mi smo krenuli od neke logike da maksimalno
iskoristimo potencijal ovog projekta, tako da smo došli do situacije da u objektu osnovne škole Dušan Radović, sticajem okolnosti u neposlednoj blizini je vrtić Prvomajski cvet, koji opet zbog nekih drugih okolnosti od pre dve godine nije mogao da se napaja toplotnom energijom iz industrije Prvomaj. Tako da smo još već onda mi povezali taj objekat na kotlarnicu Dušan Radović, tako da će sada privatni partner isporučivati toplotnu energiju i za školu Dušan Radović i za Prvomajski cvet i za buduću halu koja se planira u okviru te škole. Slična situacija je i u okviru Mlekarske škole, gde imamo dva posebna objekta, objekat same škole i objekat balonhale. Tako i balonhala će biti napajana toplotnom energijom. Samo balonhala? Da. I balonhala i sam objekat Mlekarske škole, tako sa te kotlanice. Kotlanice ovde u školi 8. septembar i Sveti Sava za sada su na nivou školskih kotlanica, znači toplotna energija bit će plasirana samo u objektima. Samo da podsjetimo ko je privatni partner? Privatni, da. Da. Privatni partner jeste su dve firme, GGE iz Ljubljane i GGE ESCO iz Beograda. To je, postoji partnerski odnos između ovih firmi. Inače, osnivač firme GGE iz Ljubljane su vodeće kompanije u energetskom sektoru Slovenije. Da. I to je jedna od prvih, možda i prva kompanija, ne samo, možda i na Zapadnom Balkanu, koja se bavi ESCO ugovorima i ESCO projektima. I mi smo prvi koji smo ušli u... Pirot je prvi koji je ušao u projekat i koji uspešno realizuje projekat javno-privatnog partnerstva u oblasti snabdevanja toplotnom energijom. Znači, u drugim oblastima, poput javnog osvetljenja, postoje neki projekti, ali ovde smo prvi i ono što stalno mi ističemo da u realizaciji ovog projekta smo imali ogromnu podršku u vidu tehničke pomoći, pravne pomoći, Nemačke organizacije za tehničku saradnju. Ozbiljna firma. Tako da su oni nas prepoznali kao ozbiljne partnere, mi njih kao poželjne partnere i posljedica ovog projekta, pored ovih evidentnih efekata koji će sigurno biti u praksi, jeste i razvoj dalje saradnje sa GIZ-om i uopšte sa drugim institucijama. Koliko se sećam, 7 miliona su oni uložili evra, je li tako? Vrednost ove investicije, opet to je sve investicija sa njihove strane, negde oko 80 miliona dinara, znači oko... 7 miliona evra. Procenjena vrednost, znači to je isto bitan element koji smo morali da damo projekciju za tih 15 godina, 15 godina traji taj javni ugovor. A posle je to naš, je li tako? Posle isteka ta oprema prelazi u naše vlasništvo sa tom klauzulom da pre prelaska oprema mora biti u funkcionalnom ispravnom stanju, da još neki period nakon toga... Oprema je savremena, je li tako? Oprema jeste savremena i po prirodi stvari privatni partner se trudio da nabavi što kvalitetnu opremu, jer će onda sa takvom opremom imati što manje troškove eksploatacije. Šta kažu korisnici za sada grejanje? Za sada korisnici su zadovoljni. Mislim da je jedan efekat koji smo isto, posredni efekat koji smo želeli da postignemo, zato što u neposrednoj blizini obrazovnih institucija mi na neki način, na praktičan način, prezentujemo neku novu ideju korišćenja obnovljivih resursa, lokalno dostupnih, što je vrlo bitan moment u celoj priči. I mislim da buduće generacije na taj način, na jedan plastičan način, polako ulaze u celu tu priču o obnovljivim izvorima. Ja mislim da je to budućnost dalje saradnje. Hvala vam puno. Prijatno.